Nekadašnja burna priča između Anje Bla i bake Praseta konačno je iza nje. Iako su društvene mreže još uvek pune uspomena na dramu, pretnje i preokrete, Anja je odlučila da krene ispočetka. Povukla se iz gradske vreve i otišla na more. Tamo se, kako kaže, potpuno posvetila sebi i svojoj karijeri. U novom videu na YouTube iskreno je govorila o prošlim greškama i ljubavi koja ju je udaljila od ličnih ciljeva. Još kao tinejdžerka želela je da uspe u fitness industriji. Ali ljubav joj je tada postala važnija. Dodaje da joj ništa nije bilo zabranjeno, ali da jednostavno nije imala ni volju ni motivaciju. Veruje da je uzrok bio to što je bila sa pogrešnom osobom. Kako kaže, neko može biti prava osoba za jednog, a pogrešna za drugog. Ona je, nažalost, bila sa pogrešnom osobom za sebe. Anja sada poručuje da svaka žena mora da bude samostalna i nezavisna. Još uvek veruje da postoje muškarci koji poštuju i vole iskreno, bez skrivenih namera. Ali naglašava, žena nikada ne sme da zavisi 100% od muškarca, čak i ako on ima milijarde. Ne postoji ništa lepše od toga da imate nešto svoje. Novac ne bira ljubav, ali žena bez novca nema moć. Na kraju, Anja jasno poručuje: samo stabilan i siguran muškarac može da prihvati uspešnu ženu bez potrebe da je kontroliše. Prava snaga žene je u njenoj nezavisnosti.